Morgan Guten People. Šalim se. Ne znam. Uglavnom, ja sam bila ubiđena da danas neću snimati apsolutno ništa i to sam bila kao, to sam i vama i rekla 100 puta. I onda kao Nevena kao, a zašto ne bi, a zašto ne bi, a zašto ne bi? I kao, realno zašto ne bi? Tako da, eto, probat ću. Važi. Potrudit ću se pa sad šta ispadne, jasno je da danas Aurora rođe, znači danas je 30. nedelja i prvo što radimo, ja sam ustala inače u 7 zato što je slavljenica ustala tad, tako da htjela ne htjela, idemo kod Uglješa sada da nam sredi obeme malo kozicu i onda poslije toga ćemo ovako. Wow, Nevena! Stvarno ti lepo kosa. Znate zašto ja što je lepo? Zato što sam pre neki dan kupila diploma šampon i regenerator i tad mi je lepša kosa, nije mi lepša... A nije vam priča kvalitetu? Ali nije bila kvalitetna, bila je sve onako gruba i učepana i stalo bilo. Dobro, to treba se nego da... A sad je to lepša, zato što sam uzela ta šampon i nikad mi nije dodala. Dari ste neka čuo Nevenu da više i brže priča. Ne, kosa je stvarno dobra, a kako se zove, treba da sošiš. Pa onako. A kako bi se ti čišala? Samo malo, ništa. Samo malo? No, nešto. Standardica. No, mislim koliko treba, ali ne preče. Pa može uvijek. A može. Može! Jee! Yeah! Skoro 10 cm. Može, nije. Jee! Yeah. Hoćeš napraviš neki stepe? Ne znam. Da! Ne, ja znam, ti uvijek kažeš da je komunikacija najbitnija. Ja samo želim da neka danas frizura bude, da ne bude slijepija, to je samo najbitnije. Dobro, kako se zove, danas ćemo da napravimo, danas ću ja da ti napravim frizuru, a šta ćeš sutra? Čemu? Mislim, sutra, prek sutra, kad ti sam... Meni plus, ko su uvijek ovako isto? Dobro, a da li znaš da praviš sebi svoje lopred izgledaju kako? Pa. Nikad ne pravim lopred. Da zašto? Zato što su uvijek, mislim, ovako. Pa, ali... Mislim, da, ali ti imaš prirodno kovrđu u kosu i treba da zgužaš kosu da ti stoje lokne. Da! Znam, ali nikad ne radim. Pa ja bih htjela. Da! Ne, ozbiljno te pitaj, ja bih htjela, ja mogu ti naučiti kako se to radi. Može. Kako se zove i onda napraviš lokne da budu definisane lijepo lokne, da budu... A da bude čevenci. Tako je, tako je. Okrijeni iza da vidimo. O Bože! Wow, dođi Nevena da vidimo. Znači nikad u životu nisam imala lokne ovako. Okreni se. Oh, vidio. Ju. Prelepo. Znači jednom prepatim rukom. Smeš. Prelepo. Tako. Prelepo. Samo vidi, još su malo mokre. Da, se zove... Da, se tako je. Okreni se sjedno. Same. Vrh. Ćao ljudi, evo javljam se sa Uglješom. Ćao. Ko me prati na Instagramu, naravno zna Uglješu, jao pogleda mi kosu. Uglavnom, došla sam kod njega da se sredim, to je kao rođendanska frizura i tako dalje. I žela sam da vam pokažem prije i posle, zato što evo, kao, pogledajte na što to sve zajedno liči. Uglješa je skoro izbacio svoj prvi video na YouTube kanalu, inače je bio aktivan na Instagramu, tako da ću vam ostaviti u linku, u opisu link do istog. I to je to u suštini, kažem, bila je poenta samo da vam pokažem prije i posle, ništa više. Sad sam kao pudlica. Beautiful. Prelepo. Jes, pazi mene što gledam ovde, a ne ovo gledalo svoje. Prelepo. Carski. To je to. Svaka čast. Vrh. Čupavo i još malo laka i gotovo. Vam pokažem moju Nevenu šminku, nismo stigli da se javimo i ovako kasnimo, gosti nas čekaju do duše. Krivica je gostiju s jedne strane zato što su moji i njegovi roditelji bukvalno došli 40 minuta ranije, ono kao mama me zove u 3.20, kao e, gde ste vi, ja rekao kao, rođendan počinje u 4, hvala. Tako da ništa, žurimo, ne znam, skada ću imati priliku sljedeći put da vam se javim, ali stvarno ću se potruditi. Vam pokažem što slavljenica radi, pritom još nismo ni stigli na rođendan. Evo je. Yeah.
jedva dočekala, ne slikam, snimam, jesi jedva dočekala unukin rođendan? Ja? Jesi? Kao ja odgovaram, nije meni unuka. Ja ti lepo? Mislim, tek je počelo, ali nema veze. Prelepo, ja moram... Ti se sviđa dekoracija? Sviđa mi se dekoracija, pasteli je divan, pasteli svi super. Vesna je dekorisala, pola dekoracije je Vesnina, pola dekoracije od Sale, mada više od pola u stvari Vesnina, pasteli svic mafini i također Vesnini kolači, njen Instagram ću svakako ostaviti u opisu, to znate. A sve ćete naravno detaljnije vidjeti u videu koji snima naš snimatelj, s tim da će on biti za jedno 10 do 15 dana. Miki! Jao, bravo, ljubavi, mami! Neben animator, animatorima nije ni trebao, što smo ga plaćali uopšte. Bravo, bravo! Zavljenice, mamina, kako si? Kao čutik, evo. Ajde, baš ti hvala da baš. Jao, Aurora, što si slatka! Po, ona njoj prvo idu noge, pa onda glava i telo, znaš. Ona uvek negde žuri. Nadam se da će biti još gostiju. Žao mi je što nismo vas dočekali na ulazu, imali smo manje komplikacija, ali eto, sastali smo se svi. Hvala mi još jednom što ste došli, želim vam prijatan ručak, skoro večeru, da se lepo provedemo, da nam je naša Aurora živa i zdrava. I šta da vam kažem, uživajte, uživajte, na narodnjaki, normalno, uživajte, želim vam prijatan ručak i prijatno. Kako ti se sviđa rođendan, intervju? Odlično. Ti se sviđa dekoracija, ja sam oduševljena. Da, unicorn. Znači Vesna ubila. Kako ti se sviđa rođendan? Odlično, oduševila sam se sa dekoracijom restorana. Nisam očekivala da će ovako prelepo da ukrase. Poželim da sam dete, hoću ja da sam i rođena roba. A ti? Sviđa mi se baš je lepo, ovo nje najzanimljivije. Thank you.
Jasno, vi vidjeli ste koliko smo gostiju imali. Princeza, odnosno slavljenica, je ovdje. Smeška se ga vidi kameru, što da vam kažem. To su već mjeseci i mjeseci iskustva. Nemoj da baciš fiksni, molim te. Vidite? Sumiram utiske i zaista moram da kažem da sam prezadovoljna koliko godina je možda, to je sigurno stresa, donalo organizovanje rođendana. Mislim da je zaista sve prošlo savršeno i jako smo jako zadovoljni. Znači, torta, pasteli sweets, muffini, cake popsi, pasteli sweets, organizacija Vesna, organizacija dečjih rođendana, stavit ću vam naravno sve profile. Sama hala Perla Hall je bila super, haljenice Lia Pierre, znači to je bruka, šili su nam inače haljenice koje su sada dostupne u njihovim standardom, znači u njihovoj standardnoj ponudi, radi se po meri i nazvali su ih Aurora po Aurori, što smo ih mi zajedno osmišljavali. Tako da, eto, to je manje više to, profesionalni video izlazi za 2-3 nedelje, tako su mi rekli. Do tada, eto, imate ovaj vlog, naravno ovaj vlog ne može ni upola da prikaže lepotu rođendana kao što će tu raditi profesionalna kamera i profesionalni montažer. Ali eto, to vam je što vam je za sada, ja sam se potrudila, u svakom slučaju hvala vam puno na prelepim rođendanskim čestitkama, na tome što ste uopšte bili uz nas, što ste isto kao mi jedva čekali Aurorin rođendan, hvala vam puno, puno, puno. Ljubim vas i vidimo se vrlo uskoro u sljedećem videu.